Makedonska publika nas stvarno jako mnogo voli, jako smo lepo dočekani uvek ovde i onda se radujemo da se vratimo kad god imamo prilike. Na primjer, ovakvi festivali su baš super prilika. Mislim da neki od najlepših iskustava sa koncerta imamo baš u Makedoniji i mislim da to ljudi primećuju i drago im se vraćamo i strava nam je da nas vole i da slušaju našu muziku. Ima jako mnogo studenta i srednjoškolaca koji se bore za nešto za bolju budućnost za sebe i trenutno mislimo da su nepravedno, da se prosto ljudi, da su nepravedno i pritiskivani i hapšeni i jureni i tučeni po ulicama i to nikako ne smemo da opustimo i u tom smislu smo u potpunosti podržavamo studente.